čestitke. Hvala puno. Na predstavi, mogli bismo reći da predstava u nekom ruku govori o obuđenosti. Da. Koliko mi zapravo ne poznajemo jedni druge, svoje kolege, prijatelje, komšiluk naš, koliko je to sada zastupljeno u odnosu na prije? Pa, ova predstava mi smo uradili, ja mislim da već pet ili ovo je možda i šesta godina da igramo. Igrali smo je svuda, tako da ovo što ste mi pitali sad, to je neki, da kažem, problem savremenog društva, zato što smo igrali u Australiji, Kanadi i u Srbiji svuda, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni, tako da ljudi apsolutno svuda i podjednako reaguju na to što prepoznaju, na potpunu otuđenost i onoliko koliko je ranije bilo srca, toliko ga danas nema i toliko smo se otuđili svi, tako da mislim da je zbog toga i aktuelno toliko dugo. U jednom delu vidimo da je jedna mlada i uspešna devojka možda propušta neke životne prilike zarad karijere. Da. Koliko se to dešava? Pa dešava se, ja mogu da vam kažem iz mog ličnog primjera. prosto teško je to uskladiti. Teško je uskladiti, pogotovo danas kad morate da radite puno, da postignete sve. Ja mogu da govorim sad generalno, samo za moju, da kažem, moju branšu, moj posao, o čime se bavim. Jako se malo radi, jako puno glumaca, jako malo posla. I ono što dobijete i ono što želite da radite, što vas zaista inspiriše, morate da se posvetite tome ako imate porodicu, pa morate od nečega i da je hranite i prosto da sve to nekako postignete. Jedino uz nekoga ko to stvarno shvata. Tako da to je ključ ljubavi, ključ svega. U predstavi je primetan generacijski jaz između dve žene. Tu onda dolazi do sujete, do agresije, sad u ovom slučaju. Da li u glumačkom poslu možda postoji to? Postoji to svuda. Kako u glumi? Pa ne znam što da vam kažem. Ja sam pomalo i da kažem ne znam. Da kažem, ne da sad zvuči ne znam koliko da sama sebi komplimentiram, ali ja sam zaista malo operisana od toga, zato što nekako sam od početka gradila karijeru nekim svojim putem. Nikada ništa na castingu nisam dobila, nego su mene uloge nalazile same. Jedna uloga me preporučila za drugu, tako da prosto mi nekako to samo dolazilo samo od sebe. Ja čak mogu sebi da zamerim malo, da mi malo više fali i ambicije za razliku od nekih mojih kolega, ali kako da vam kažem, svi smo mi jedinke za sebe. Bitno je da nekako potrudite se da ipak nikome da gurate neki svoj put i naravno da nikome ne želite neuspeh ili da ne kažem zlo ili bilo šta. Onda će same stvari doći od sebe ako ste kvalitetni. Da li postoji razlika kada kolega glumac režira predstavu? Postoji, da. Ja sam to više puta pominjala u intervjuima da mi je od svih reditelja sa kojima sam radila Leka čak i da kažem bio najinspirativniji, baš zato što je glumac i zato što je znao te neke glumačke cake koje će napraviti udahnuti, da kažem, život u ovoj predstavi, koja što nije bila laka napraviti od ovog teksta. Ovaj tekst je stajao pet godina u fiokama. I svi koji su ga pročitali rekli su da apsolutno tu nema šta, tu ne može se napravi predstavu toga, tako da Lečić je našao ključ i mi zajedno sa njim. Slogan ovog festivala koji je posvećen Tijani Jurić nosi naziv Kulturom protiv nasilja. Da. Koliko je to moguće u današnje vrijeme? Pa to je, da vam kažem, to jako malo zavisi od nas, to mnogo više zavisi od onih koji daju budžet za kulturu. Ovi koji danas daju budžet za kulturu, oni nažalost nemaju sluha za to, tako da glumci i svi drugi umjetnici sve rade na tome, ali dok se ne probude, ovi koji zaista trebaju da to poguraju, mislim da je mala vajda. Branislav na kraju rekao
da on primećuje zapravo koliko je meštanima ovog mesta značila predstava. Da li si stvarno videla razliku? Da, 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 pa baš su me sad pitali, ja kažem, mislim, mi čujemo to prosto i po reakcijama i čujemo kad pukne aplauz na kraju, tako da to i nama jeste, da kažem, neka inspiracija kad dođemo i ljudima pokažemo nešto novo, pa i nije vam baš lako i blizu doći do Beograda i pogledati predstavu, tako da bio sam stvarno od početka do kraja bila prezadovoljna reakcijama publike i baš sam onako uživala večeras. Hvala ti puno. Hvala vama.